Zdravo, Kristijane, da te pitamo prvo kako se osjećaš sad par dana nakon što si napustio zadrugu? Pa, napeto, zato što nije ova tenzija prestala oko tih obilazaka fanova. Na ulici me susreće mnogo ljudi da se slikaju, da me pitaju. Jednostavno radim i dalje tu psihofizičku analizu za drugara, situacija tamo i ljude samo to interesuje napolje. Sad zamislim, ja sam onaj tamo crni sto u zadruzi zamenio za crni beskonačni sto ovde na ulicama. I onda me to iscrpelo. Sino sam bio jako loše. Dobio sam čak i napad panike kod kuće. I ovo, mnogo radim kod kuće, sređujem kuću ceo godine sprat. Tako spremam se, sa ženom sam se malo raskantao. To nas zanima, da li si se video sa Ivanom od kad si izašao iz... Jesam, otišao sam, najprijatnije me primila, čak smo jeli, donosam joj svakakve džakonije njoj i čerki. I seo, jednostavno, kad smo došli u razgovor oko novca, koji očigledno fali sa mog računa, ja sam mi najviše pitao u čemu je stvar, da vidimo da... Ako mi budeš rekla da ti sam novac moj potreban što sam ga zaradio sad i pre toga, nije nikakav problem, uzmi ti, znaš da bi ti dušu dao. I da nismo zajedno i da jesmo, u doba dana noći mene možeš uvijek zvati, ja sam tvoj zauvijek. Ona kaže, ne, počela je nešto kuc muc, počela je na frku, opet je dete bilo umešano tu. Pravila je... Baš ono ozbiljno frku, ja sam se naljutio, izašao iz kuće, rekao sam mi neku rutinu, da znaš, mene više nećeš da vidiš ni ti ni ona, pa pravila se to dete da me ne voli, mnogo mi je teško, isplakao sam se baš iz srca i izašao iz kuće kao popišan ko zna koji put. Ako sam ja njoj to uradio na najgori način i to, vratio neko rivalstvo i to, ona ne treba sad mene da i dalje nešto da kažnjava, jer 7 godina kažnjavanja i optužbi je i dovelo do te prevare. Nije u redu što je javna, nije uopšte bila pristojna, ali kajem se zbog toga i sve bi voleo, najviše bi voleo da smo i dalje zajedno i sve to. A iskreno, kada bi mogao da vratiš vreme, iskreno pričamo, da li bi ušao u vezu sa Kristinom u reality, u pred kamerama, dok to gledaju? O Kristini sam saznao baš mnogo loše stvari, to treba s njom da raspravim napolje. Ja sam sinoć ispratila na društvenim mrežama tvoj status na Facebooku da apeluješ da ljudi glasaju za Kristinu. I videla sam, bilo je dosta komentara da će sada da bude, tako su komentarisali ljudi isto kao i za Staniju, da ćeš ti dovesti Kristinu do pobede. Da li ti je to neki cilj? Cijela moja vojska, to svi treba da znaju, da se montira pobeda uvek nekom drugom. Ja smatram da PIN televizija ne treba i neće da dozvoli sebi da podrži jednog kriminalca koji je prevario ženu da bude prvi u pobedi, iako je i moralno i fizički za ove nemoralne tamo iznad njih 100 klasa. Sad ja što sam prevario ženu javno, sad se sve bacili, 9,5 mjeseca su bacili pod noge. Vi znate ko je držao reality, ko je pravio najveće trendinge i najveći showman koji je ikada postao u tim realitima, nije to jasno. Na mene su se pravili milioni i stotine hiljada evra i nije lepo da me izbacuju, drugi put teraju na to da ja izlazim iz zadruge, iz safarme, nešto pred kraj, pred očiglednu pobedu. Da li bi se možda vratio u zadrugu pe da konačno odneseš tu svoju titulu, tako dugo zasluženo? Ne, onda će morati preozbiljne pare da mi plate, inače menjam i dres, menjam i ovo, čak imam i ponudu da svoj reality show napravim, koji je mnogo kraći i eksplozivniji. 10 reality show svakog meseca po jedan, po 10 dana traje, imam fantastičnu ideju. Dobro, a kaži mi, Marija Kulić je izjavila da su njeni advokati podneli prijavu protiv tebe i kako i Miljanin ime, tako i u njeno zbog pretnji. Da li si se čuo možda sa njima? Kakav ti je komentar na to? Ja sa mentalno poremećenim osobama nemam nikakav kontakt. Takve osobe mogu samo preko psihijatra
državne bezbednosti ili man zemaljaca meni da se obrate, da s takvima ne razgovaram. Ja mogu da ih bučnem u vodu, da ih pljunem i eto tako da ih malo plašim po realitu. Ne mogu da ih bijem, ne mogu da ih maltretiram, ne mogu ovo i ono, a to što su oni mene prijavili za nepostojeće krivično delo, samim tim vam govore da ne sam bio ni u tužilaštvu ni ništa, ne postoji osnova za bilo kako krivično delo, jer ja njima ništa nisam uradio. Pitamo, dugo pokušavam da dođem do... Nikad nisam pretio po život ili po zdravlje Mariji Kulić i Milani Kulić. Da li ti je žao što se to sve tako završilo? Ja ne pretim, ja kad pretim onda je afekat. A kad hoću da vam naudim, ja vam kažem, da ti si u pravu, nasmijem vam se konaj zalizani masni Italijan i onda vam neko slomio nogu na ulici, a ja jedem rakovi škojke kilometrima dana. A da li ti je možda žao što je takav ishod na kraju ispao? Zato što ste ti i Miljanu u jednom trenutku pravili lep show tamo, bili ste u... Nije, uopšte žao. Sa Miljanom mogu uvek da pravim show, je mentalno poremećena i ona ima te abnormalne bisere koje niko ne može da uradi kao ona. Ona i zato se i drži po realitima, ona je dvorska luda u realitima. Ona sve radi što normalan čovjek ne može da uradi, za to je i plaćena, za to je i tu. Nije ona nešto da pokaže narodu neku lepotu ili neku pamet, već je za te gluposti on je držen. Međutim, svako ko dođe i ole malo normalan u konflikt s njom tamo u tom prostoru zatvorenom, dolazi u situaciju zbog njenih mizernih provokacija, jel da je udari, jel da je povredi, jel da nasrne na nju, jel da je vređe, jel da je poliva. I zato je ona tu, to je njeno, jedino ono što zna da radi u životu je da bude kelnerica i to, mi svi znamo. Pomenuo si da si došao do nekih saznanja o svojoj devojci ili sad već bivšoj devojci Kristini i da vas zbog toga čeka ozbiljan razgovor. Da li bi nam nagovestio do kakvih si to saznanja došao i u kom pravcu će ići vaš razgovor? Naš razgovor će ići u tome da je pitam samo jednu, zašto mi na vreme nije rekla na vreme to što sam hteo da čujem od nje, jer pedigme mi je mnogo važan, ne bi se upustio u vezu sa njom, pogotovo sa toliko putera na glavi. Sinoć, kakve sam ja bljuvotine i njoj čuo istine i neistine. Pa da li bi nam rekao nešto čisto? Ne bih rekao, zato što će ona imati jako puno problema ukoliko to izađe u javnost. Ja mislim da generalno Kristina će morati da napusti Srbiju i da žive u nekoj drugoj zemlji. Ali ovde neće moći sa tim pedigreom i sa tim stvarima koju je, ja mislim, život naterao, ona u trenucima slabosti i mladosti se prepustila njima, je napravila toliko velike greške da ne može da ih ispravi živeći u Srbiji. A u jednom trenutku dok si bio u reality u pubu ste vas dvoje razgovarali i ona je tebi otkrila da je ona već dobila ponudu za učešće u Zadruzi 5. Da li misliš da će se time možda... Ona je potpisala ugovor, a mnogo puta mi je rekla pomozi me da izađemo odavde, ali će me razapeti, ali ti u petici nisi. Onda će me razapeti za tebe i za ovo ovde. Čorbu, cara i ovo, a ne daj Bože da se sazna, a saznaće se šta je radila po Šapcu, tamo po Loznici, po vamo, po tamo. Čuo sam da ti zlonamernici imaju nameru da je ofiraju javno za sve te stvari i ovo. Čak ima i nekih snimaka i slika i svega i svačega, tako da Kristini, ako ne pomognem ja da se iščupa iz ovoga i da ona jednostavno ode u inostranstvo i da zaboravi na ovu zemlju, na ove ljude i na te situacije, ja mislim da ona nema šansu ni za kakvom karijerom, već za propašću ovde u Srbiji. A da li planiraš da joj pomogneš ili si se pak toliko razočarao da ćeš dići ruke od nje? Razočarao sam se previše, ali imam volju da joj pomognem. Da li ćete možda ti i Kristina ostati zajedno u emotivnoj vezi nakon njenog izlaska iz realitija? Odlučio sam da budemo jedno vreme zajedno i da joj posvetim pažnju i da joj pomogu. Ako to uspe, uspe, ako ne,
zbog pedigreja i zbog njene volje, ako bude migoljila u tome, u tom pravcu, morat ću, nažalost, da je se... Jel bi i dalje želeo da dobiješ dete sa Kristinom? Sada kada si saznao za pedigre i to. Ako to bude sve onako nenormalno uspelo, onda da. Ali ja mislim da je previše stvari da bi tako nešto uspelo. A da, kako očekuješ da se završi ishod razvoda sa Ivanom? Da li misliš da će tvoja ćerka moći da uživa u tebi kao u ocu ili misliš da ćete skroz prekinuti kontakt? Ja mislim da sa Vjerom ću imati neki površan kontakt na intervale, kako kad, jer tako njena majka želi, a ja sam Ivani uvek činio sve najbolje i uvek sam joj govorio šta ti poželiš, to će da bude, ali pazi da ne poželiš i ne te ruži stvari. Pomenuo si da si dobio ponudu za svoj reality, da imaš neke poslove. Mi smo čuli da si na relaciji Novi Sad-Kragujevac, pošto nisi u Kraljevu. Da li možda planiraš da se stacioniraš negde, da se skućiš, što se kaže? Pa evo sad momentalno moj prijatelj Bože ima tamo jedan velelepni plac i kuću i to sve. Renoviram taj deo kuće. A gde, izvini, nisam. Otac i sin, ja tu ulažem. Njegova kuća je kao i moja, moja je kao i njegova. Tako da nema razlike. To je kao moja kuća. A je li to u Beogradu kuća? A u Kruševcu? Znači, nećeš se vraćati u Beograd da živiš? Ja u Beogradu imam na Vračaru jednu nekretninu koju ću krenuti uskoro da radim. Pa pravo. To je ono, tenis. A šta, kako planiraš sad ovaj ostatak leta da provedeš, pošto vidim da planove zaduže i dalje nemaš? Planove u sve moguće gradove, napravit ću jednu turu preko Crne Gore, Bosne, Hercegovine, pa ću se vratiti vamo i onda dolazi vreme da krenem moram vidim jer mama mi imala 2019. ostavila je mnogo stvari u Njemačkoj, mi raščećeni račune i poslove. Moram da odem u Njemačke, moje matične, i da vidim šta je sa papirima, njenom penzijom i tako neke stvari. Imam samo još jedno pitanje. Tvoj sin, najstariji sin, je približno godište Kristini. Sad, kako je on reagovao? Da li je on zadovoljan tvojim izborom i da li te podržao, pošto te on uvek podrži? Moj sin je uvek neutralan i pristojan da pita oca o takvim stvarima. Moj sin je vaspitan da se ne meša u intimne odnose ili bilo čije odnose emotivno te ili prijateljske. On je jedno dete koje je vaspitan i da gleda svoja posla, svoj život, da uživa i da bude pristojan. I da bude tati podrška, znači. Hvala ti puno, Kristijane. Hvala tebi i pozdravim mamu.